Prošle nedelje, tačnije u petak, održana je ona završna konferencija koordinacione komisije, odnosno sastanak. Prisustvovali ste vi, inspekcija Leposava Veljković, Bojan Pešić, da čujemo kakva je bila završnica i koji su zaključci. Sastanak, završni sastanak koordinacione komisije je upravo i upriličen da se obeleži završetak jednog koordinisanog nadzora koji je rađen u prethodnih godinu i po dana kada smo imali veliki broj kontrola i nadzora, a sve u cilju sprečavanja pandemije COVID-19. U Skupštini Beograda bili smo pozvani kao predstavnici radnog tela, radne grupe koja je i ti godinu i po dana radila sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave i koordinacionom komisijom pri vladi Republike Srbije, gde je na čelu te koordinacione komisije bila naša ministarka Marija Obradović. Naravno, sanitarna služba uvek prati to i komunalna policija, odnosno inspekcija, lokalne samouprave koje imaju policiju, bila je policija, mi imamo komunalnu inspekciju i dobili smo, upriličene su zahvalnice, čisto kao neko sećanje i pomen na neki deo koji je za nama kada smo radili kontrolisane nadzore, a sve u cilju sprečavanja i širenja zarazne bolesti COVID-19. Na snazi ostaju one mere u apotekarskim ustanovama, u zdravstvenim ustanovama, kako će se to u narednom periodu regulisati? Sve zdravstvene ustanove, počevši od bolnica, domova zdravlja, apotekarskih ustanova i sve ono što potpada pod medicinsku delatnost, i dalje je na snazi obavezno nošenje zaštitnih maski, tako da je i sanitarna inspekcija i dalje uključena u priču, odnosno u zredovan nadzor koji ima po planu i programu svog rada, svoje inspekcije i kontrolisanje tih mera, odnosno obavezne zaštitne opreme u vidu maski svih koji se nalaze u zdravstvenim objektima. Za sledeću nedelju najavljujemo i onaj prvi kvartal inspekcijskih službi, rad inspekcijskih službi. Kada će biti održan sastanak i kako ste vi zadovoljni? Sledeće nedelje, znači u prvoj nedelji aprila, po staroj dobroj praksi, radimo izveštaj o prvom kvartalu za 2022. godinu. Naravno, u tom periodu će izveštaj dati sve inspekcije koje se nalaze pri Pirotskom okrugu, a provući će se i ovaj deo gde je bila i obavezna kontrola protiv pandemijskih mera, gde su bile i ostale inspekcije uključene, pored svih svojih redovnih aktivnosti koje i rade svakodnevno na terenu. Tako da je za sledeću nedelju planirana ta prva za ovaj prvi kvartal 2022. A što se tiče rada inspekcije, naravno, one su u punom angažovanju, rade po planu i programu koji im je predviđen po resornom ministarstvu i mislim da je u ovom izveštajnom periodu sve pod kontrolom. Počeli su građevinski radovi sezona, ali će to već inspekcija rada da prezentuje kroz svoj izveštaj. Važno je da napomenemo i da apelujemo još jednom na građane da ne pale travu, nisko rastinje, strnike. Prema poslednjim podacima više od 6500 požara je bilo od početka godine do danas, više od 3500 na otvorenom. Na koji način će i inspekcija u narednom periodu kontrolisati upravo požare na otvorenom i kakva je tu koordinacija? Mi smo imali, nažalost, i priliku da se krajem prošle nedelje susretnemo sa požarima koji su i na našoj teritoriji. Za sutra je planirana vanredna sednica Okružnog štaba za vanredne situacije, gde će, naravno, pored svih članova, redovnih članova koji se nalaze u štabu, biti izvestioci iz lokalnih samouprava, ali i poljoprivredne inspekcije i policija, gde se apeluje na građanstvo da se ne pali strnjika. Jeste ovaj sada period kad da je potrebno sa polja i sa obradivih površina skloniti te zaostale, da kažem, zaostalu travu koja se nalazi na tim delovima. Međutim, to je vrlo nepopularna metoda jer je slabo, s obzirom da je i vetar ovih dana izuzetno duvao, mi imamo problem sa kontrolisanim tim požarom i onda je to već veliki rizik da se ugroze i kuće
stambeni objekti, poljoprivredni objekti, a na kraju može da se desi i da dođe i do katastrofalnih nesreća u gubitku ljudskih života, tako da je apel na građanstvo da se ne pali strnika u ovom periodu, postoje druge metode na koji način može da se ukloni i ta zaostala trava sa obradive površine. Da pomenemo, svi očekujemo one projekte prekogranične saradnje, imali ste nekoliko sastanka online preko aplikacija, šta je ono što možemo da očekujemo i da li ima onih zvaničnih tema koje će biti obrađivane tokom ove godine? S obzirom da je projekat IPA prekogranične saradnje 2021-2027, korona je i tu ukočila projekat, da tako se plastično izrazim, imali smo već nekoliko preko Webexa sastanaka sa Bugarima, gde se još uvek nisu definisali pozivi za projekte prekogranične saradnje, ali smo već ušli u sam finiš, tako da smo prošle nedelje sa Ministarstvom za evropske integracije sa naše strane i sa bugarske strane održali još jedan sastanak gde se izdefinisalo šta će biti i u sledećem pozivu koji je predviđen da se do 27. godine i realizuje, tako da očekujemo na sledećem sastanku već i pozive, a naravno poziv za sve lokalne samouprave, poziv za udruženja da mogu da apliciraju za projekte koji će biti definisani u tom zadnjem pozivu i gde možemo da očekujemo da sa određenim partnerima sa bugarske strane i realizujemo te projekte i osetimo benefite za našu lokalnu zajednicu. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste načelnicu Pirotskog upravnog okruga Draganu Tončić.